Ave molekuli, daj ružaru, pecerum. Sat vremena kasnije, tri nervne slomke. Što? Sve što kažem, sve je istina. Genijalno, genijalno. Kad sam ja to bila normalna. Dobro jutro, dobar dan. Danas je zvanično 1. decembar. Ja sam se probudila, prije pola sata možda. Znači, ustala sam kao metak iz kreveta. Dečko me gleda i ne može da veruje. Ali, ja sam jako uzbuđena danas, s obzirom da je vlog mi počeo. Sinoć ste me vidjeli kad sam se odjavila, ja sam posle toga editovala video. Za danas moram samo da ga malo preedituem i to je to, u smislu samo još neke sitnice da završim. I sad ćemo da uradimo jedan mali skin care. Tako da ću da ga sastavim tamo. Da nastavimo ovo jutro. Pošto mi je gospodin Kukumovči ovdje kako je gladan, dok ja editujem, pošto ne ume sam sebi da spremi, jel, doručak? Ajme, pomisli da sam nesposobna. Pa, ti onda spremi sam. Kalim se, spremit ću ti ja. Pol, put hol, sve dešava. Znaš da je maksi prazan, tako da super. Sunđer, sunđer. Da, zato što je on i umro. Još jedan sunđer. Da se ima. Sunđer, još mi samo lonac kupi i da se obesim odmah. Šta je ovo? Tenjski puding. Tomada 3. Tomada 3, krastavac. Za tebe. Ne protekam, ovo mi skloni, to neću da gledam. To će da tako je u kući. Šta su? Renovirali smo Maxi. E, ovo je lepo da znate. Ovo je baš ukusno. Lepo je kao namožu kartinu, pasta za zube. Pa dobro, nisam gleda ih specijalnih ovo. Pa kad je prazan Maxi, ja ti kažem. Evo, ići ćemo u galeriju pa ćemo neko pogodišati. Idem da mu spremam doručak da mi neku kao da više, pa ću da vam se radim. Danas kad dođem kući, kad uzmem moj crni ogrtač da izgledam kao žensku u ovom vlogu. Ti nećeš da nosiš moje majice. Ne, ja hoću da nosim tvoje majice, ali sada više, trenutno nismo kod kuće, nego smo na internetu 24/7 narednih 30 dana. Ja znam da si ti oduševljen zbog toga, ali to ti je što ti je. Prvo i osnovno, nega lica, ave molekuli, daj ruđaru, pecerum. Da, dobro, ishidriramo kožu. To se prvo dešava. Inače, pokušamo da shvatimo kako funkcioniše Photoshop. Ne pričaj to. Zašto? Misli da smo jadni. Ne, neće misli da smo jadni. Ti se nisi ni bavio dovim dok me nisi upoznao. Pokušavamo da shvatimo kako funkcioniš Photoshop, pošto ja veze s tim nemam. Ja sam ostala na FaceUpu i FaceTune-u i to je moj kraj što se toga tiče. Ali hoću malo upgrade-a, tako da danas se dešava jedno skidanje premijera, dešava se skidanje Photoshopa. Od toga koliko će to potrajati, vidjet ćemo. Idemo na šminkanje. Brzinski se šminkamo, zato što već je pola dva. Mi još nismo izašli iz kuće. Petak je. A moramo na 6 krajeva grada da odemo. Pa znam. Zato ti kažem, morat ćeš da se ubrzaš. Kada budeš otišao po stvari, da. Stavili smo puder. Inače, mislim da ću vam danas izbaciti na TikToku recenziju ovog pudera. Što ga više koristim, sve više sam za. Tako da me ne čudi što je bestseller. Stavite dovoljno količinu pudera na lice. Onda sve to utapkate. Jer vam treba da traje ceo dan. Kakav nam je plan za danas? Ti to mene pitaš. Tebe pita, pa koga? Jok pita mamu moju. Ne vidim da je Ilijana sedi ovdje. Ćao vam, Ilijana. Idemo do mene. Idemo do mene. To je do mojih. Da, do tvojih. Nemoj da mi je neko otme. A jeste, brzo bi me vratili. Jo Bože, sam ja tebi... Ne znaš ti kad je meni Ivana zaključala u kolima jedan put, ode nešto da završi i zaključala on auto. Sad ja sam se valjda pomerila, ili šta je bilo, i auto je počelo da pišti. I onda Ivana si išla dole, počela da vrišta i smeha i kaže, pa znaš, ja Jerry-a kad ostavim tako u kolima, auto isto poče da pišti kad se on pomera. Rekao, Ivana, hvala ti što si me uporedila sa Jerry-om. Ti ustaviš, hvala? Pa da, ne znam kako. Tako da, nemoj da me zaključavaš da ne bi ti pištao ceo komšiluk. Pošto nije da se nije desilo, nije da nije. Ovaj korektor jako dugo nisam stavljala, tako da malo mi je... sam poželala da ga stavim. Pa ovaj korektor tamniji od meni od... Čekajte. Malo korektora, ko voli svi ole. E, juče sam vam pričala o ovom bronzeru. Fenomenalno mi je. A mnogo je lepo ovaj bronzer. Jako mi se sviđa. Pogled kako je lepo bronzer, sreću, vidi. Vidiš što je lepo. Da. E pa kuću smo napustili. A mene samo jedna stvar zanime, može meni neko da objasni ovaj maj u decembru? Mislim, nije da mi smeta, uopšte mi ne smeta, oduševljena sam istim. Samo da mi objasni neko 22 stepena. Ljudi, ja sam u topu, u crop topu i imam sako preko koji je, pa, nije ništa. Bukvalno nemam ništa preko. Meni je ovo genijalno, meni se ovo dopada. Iako može svaka zima da bude ovako, ja se uopšte neću buniti. Pošli smo po njegovog stana po neke stvari, onda idemo do galerije. Sad to ću da mi ispričam kad sada mogu. Znači, editovala sam video za danas i izbacila. Nisam još izbacila, ali na kanalu samo treba da se pusti u 7. Inače, ne znam koje su meni svrake mozak popile kad sam rekla vikendom u 12 video. Jedva čekam kako ću da postignem sutra da video izađe u 12. U 1 treba da sam u Visti, u 2 je event, a večeras možda izađemo. Znači, prosto jedva čekam kako ću to sve da postignem. Kakav nam je plan? Idemo do galerije? Da kupim ja tamo šta treba i da vidimo ono... Šta? Nakit. Kako nakit?
jelku. A ukrase? Da, nešto ovdje imamo do tebe da uzmeš sve što ti treba. Vidjet ćemo šta ćemo i da ćemo. Idemo prvo po stvari, pa do galerije, pa ćemo staviti odatle. E pa sad vremena kasnije, tri nervna sloma kasnije. Šta? Kažem, sad vremena kasnije, tri nervna sloma. Što? U galeriji, imamo tu neku svom svetu. Pošli smo po mašinicu tvoju i po papuče. Odgovorila sam da danas ne kupujemo usisivač jer nam nije potreban. Tražimo mašinicu, pošto je gospodin svoju pokvario. Ne, ja sam provarila da su ovi moji vlogovi se sastoje iz toga da moj momak ide i kupuje nešto, a ja sedim ovde pored i snimam, to sam provalila. Da stojim ovde pored. Vidite vi koja je to provera. E, vidite ljudi, meni se unutra polomila ova plastikica, mislim, ne zanima ih, ali... Pa da. Nisi našao ta koja ti treba, tu koju ti treba? Ovo jeste, da. Mislim da je naš odnos jedini odnos u životu, gde je žensko brže što se tiče kupovine i svega toga, a gospodin u svetu šopinga. Kako si čekala da siđeš, da bi upalila? Da, pa znači da nesem ljude iza. Mašinica kupljena, mašinica ček. Smo srećni, idemo po papuče i to je to. Brzi smo. Brzi danas, moram se izgledati. Danas se ne razlaš. Sve što kažem, sve je istina. U Pandrku. Da lažiš, da smo jurili kroz Pandru da bi što pre završili. Sram te bilo. Dobro, sreća. Ajde, idemo na njegov papuče pa će nam se jenka. Malo me kontra svetlo ubi, ali nema veze. Seli smo u botegu. Došli smo na ručak. Ja naravno ovde tražim... Filozofiram. Filozofiram, što bi moj dečko rekao, ali... I ja bih rekao nešto mnogo. Pravimo plan za sutra, s obzirom da je sutra event pa će biti, a ja imam posle još jedan event, tako da će biti malo čupavo kako ćemo sve da postignemo, ali dobro. Ništa, naručili smo hranu, gladni smo. Ja nisam toliko, ja sam se navikla sam na protekalu, ali dobro, jedem zdravo, jedem sve što je u dijeti, tako da sam ja u redu. Gospodin jede ipak malo nešto nezdravije. Da, i došli smo do jednog zaključka, to je da sam ja jedina osoba sa kojom njemu nije dosadno kad je kod kuće. To sam shvatila, to smo shvatili danas. Ja sam joj mogu da se zatrgim, da ne posetim realan svijet. Pa, to možda jeste problem. Što, nešto, dokaz da nam jeste lepo. Dokaz da nam jeste lepo, ali je to problem za poslovne stvari i za te stvari. Što ja se sobom zatvorim pa zanemarim mreže na 15 dana. Zato ćemo sada sve što smo zanemarili. Ljudi, znate vi koliko ja njoj materijala zapravo pravim kada ću mi kod kuće? I ona neće da snima, ja glumim budalu, tamo glumim mačku, to da ste vidjeli. A to moram da vam ispričam, to moramo da vam ispričamo posao, gdje glumio mačku. Ajde, čekamo hranicu pa ćemo da vam se javim. Kaže meni čovek, je li to tako kako ste tražili? Rekao, jeste, samo ribu i to je to. Nikad, nikad veći tanjer, nikad manje parče, znači ja ovo ne znam. Često je naručena? Pa znam. Lepo izgleda, iskreno, baš lepo izgleda. Ništa, dosta sam te maltretirala sa snimanjem, možemo da jedemo. Hvala, hvala, prijatno, izvolite. Hvala. Ručali smo i sad idemo po papuče i možda ima ovdje, vamo. Sad bi trebalo da ima stvari za kuću. Idemo po papuče i idemo posle do Maxija, pošta. To vam je omiljeni deo. Naš Maxi bio prazan. Ne, ja sam inače shvatila da ljudi obožavaju kad mi idemo Maxi. To sam shvatila i food hallove. To sam, to vidim da vole. Tako da, ajde, samo dođemo u radnju pa ćemo se jako. Ma jo, ljudi, što ovde je sve Christmas. Sad, znači, sad tako kreće da me ovaj novogodišnji duh roka. Znači, jo, Bože, preslatko. Jelke ukrasi. Nego da se mi vratimo papučama. Genijalno, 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 preslatko. To je to, odgovara. Genijalno, sviđa me. Ja želim to sa krznom. Hoćeš? Hoću. Ja, ljudi, duša me boli, one pukneste papuče, nije bilo broja. Duša me boli. Ja sam se tako zalepila. Snimila sam im pukneste papuče, jesam. One crne i preslatke su, ali nije bilo broja, pošto nešto mi je malo ostalo. Tako da, nažalost, taj put nismo kupili pukneste papuče, ali su preslatke. Ali idemo u potragu. Idemo u potragu za pukneste papučama. Našli smo druge pukneste papuče u Zara Home-u. Vidite kako su slatke. Ja sad njega nagovaram da i on uzme iste papuče, pa da imamo matching papuče. On je ovo džombasto previše. A pufnasto, slatkasto. Dobro, hoćeš uzeti. Sad ide deo koji znam da najviše volite, ali bitunje mi na njega mogu da ima. Ajde. Na akciji. 50%. 50%, odlično. Znam da je ovo... A dokad važi? Ovo je omiljeni kontent mnogih ljudi, a to je naš odlazak u Maxi. Samo smo sad otišli, imam već jednu u stanu. A? Jednu imam u stanu, to znam. I sada smo došli u kupovinu veliku u Maxi. Pošto je Maxi gde mi inače idemo, potpuno ispražnjen, tako da smo sada došli u kupovinu potrošnje. Što nam treba? 20. Delikatese. 20. Delikatese. Si normalno.
Ne. Kad sam ja to bila normalna. Ne, sad mi ideš kao... Potrošač, 20, delikatesu. Potrošaču i delikatesu. Ajde, delikatesu, šta ti treba? Traži, pa ćeš naći što bi moja baba rekla. Joj, Bože. Inače, biranje suhomesnatog proizvoda kao najbitnija stvar koja mora da se desi. Evo, ona zlatiborac mi se slučila više. Nikom nije bila. Dobro, sreću ti, znaš što ti se jede. Ajde. Sad kupi zalihe, pošto Boga pite kad ćemo da dobijemo u našem Maksiju. Tri dosta. Samo ti jedeš, ja jedem protekao i meso. Ono što jedem u meso. Ja sad ne jedem ovo. Čajnu imaš. E pa, jedna kupovina u Maksiju kasnije, da vam se i mi javimo. Kupili smo sve što nam je trebalo za kuću. Kupili smo papuče, pokazala sam, mnogo su slatke. Srela sam ovde neke interesantne ljude. Neću biti ironično više toliko. Šalim se. Nije, srela si. Srela sam drugaricu svoje. Ne, mislim na nju. Na nju sam. Ja nisam srela. To htio da pominjem, ali... Idemo do mene, da ja pokupim stvari koje nisam pokupila juče. Ej, Boga mi, sorry, koja nisam pokupila juče. Još ću da obučem za sutra, pošto nemam predstavu. Još smo do Zare, nema ništa. Bukvalno nema ništa. Tako da ljudi ne idete džabe u shopping. Da, bukvalno ne postoje ništa, što da imam neke šljokice, ali to... Pazite, ja sam veliki shopping holičar, tako da kad ja ništa nisam uzao, onda znajte. Posle toga idemo kući, pa ćemo da vidimo kakav je plan i program. Trebalo je da se večeras nešto izlazi, ali nešto mislim da toga na kraju neće biti ništa, što je možda i bolja opcija zbog sutrašnjeg eventa, ne bi bilo nenormalna sutra, ali kao vidjet ćemo. Tako da idemo do mene pa ćemo vidjeti šta ćemo i kako ćemo. E pa prvi vlog nas je zvanično izašao, samo ti zajebavaj. Sada ću vam odavde sedeći snimiti drugi food haul u toku dana, pošto danas nas je baš nešto poteralo s Maksijem, ali većinski ste sve videli, ništa specijalno. Jedna tortiljica se dešava, naravno za doručak čuvena tortilja. Inače, sva ova hrana ispred mene, ne sam da jedem ništa, super. Kačkavalj. Ne, ja tebi uvalio da radiš holac. Ta sram te bilo. Još ja ispremam. Gomilu ove pršute, ubrus kao da nas živi peterone, nas dvoje. Jaja koje ovaj put nismo pijali, ali to možda vam nekada ispričam, možda vam i nikada nismo pričam za jaja. Tunjevina za slučaj da se meni jede meso ili da mi treba više energije pošto sam na dijeti. Još jedna tunjevina i proteinsko mlijeko, ništa specijalno. Ali, nešto drugo jeste specijalno, a to je, to će moj dečko sada i zajedno sa mnom. Ne, a papuče, jesmo pokazali papuče? Ja mislim da jesmo, vidite što su nam lepe papuče, pufnaste. Pufnaste papuče, baš su slatke. Ali šta se sada dešava? Otvaram advent kalendar, moja draga majka je meni kupila advent kalendar, mislim da je u Lidlu kupila, nisam sigurna. I to mi je kupila još u novembru jer znamo da ću da radim vlogmas. I imam najdivniju majku na svijetu i meni je moja mama najveća podrška na svijetu, tu ne znam da li sam vam rekla. E, i sada sam išla po advent kalendar i otvarat ćemo naravno svaki dan, ali ja ne znam ono da otvorim. A pošto ja ne smijem, pošto inače to je advent kalendar sa čokoladom, ali pošto ja ne smijem da je konzumiram, konzumirat će je moj dragi. A ja ću da otvaram. Ajde da vidimo što se nalazi unutra i da otvorimo dan 1. Vidite kako izgleda. I 1 nam je ovde, tako da... Sad vidim kako se otvara tačno ovo. Aha, je li ovde? Ti nisi normalan, nisi normalna osoba. E, šta je ovo? Koji je ovo oblik? Srećo, izvoli. Šta je to? Nemam pojma. A ovo je kao sanka. Srećo, ali ovo ti je 11. Nije, to je jedan. A što si djubre? Hajde, jedi to. Uživim. Jel valja? Ja moram ovo slatko kako je volim, jedno tvoje. Nenorma, aha. Nije, već se skandiraju ti, dobro. Lekša je šokoladica. Znači, ovo ćeš narednih 28 dana. Uglavnom, idemo hranu da postavimo pa ćemo se javiti kasnije. Izgledam strašno, onda sam morala da skinem šminku, više nisam mogla. Apropo ovog pudera danas, pošto sam ga danas baš nosila ceo dan. Pošto vi znate, on je moj L'Orealov koji je stvarno fenomenalan puder, on je baš za ove situacije. U nekom momentu mi se malo, kako da kažem, nije mi lice bilo toliko matirano, tako da možda mi dalje nije toliko omiljen koliko mi je onaj, ali lep je. Evo, jako mi je lepo koža izgleda s njim, to je najveća njegova dobra stvar, osim što, jel, na primjer,
primjer danas kad sam baš ceo dan bila našminkana, malo je u jednom momentu, sam već osjetila potrebu da moram da ga skinem i da mi smeta, tako da dobar je, ali mislim da za ove celodnevne momente, eventualno ga pomešati s nekim koji je malo jači, ako vam baš treba da toliko izdrži, mada ima ljudi koji vole toga. Ali ne znam zašto pričam to uopšte kad sam je uzela ovo da odjavim vlog. Sada je 9:30, moj dragi je malo lego da odmori, ja sam gledala tuđe vlogmase, jako volim je period godina kada uzem da gledam tuđe vlogmase i sad ću da uzem da editujem ovo, s obzirom da neću imati kada da editujem sutra jer je od jutra do sutra spektakl, a napravila sam sebi problema, to je da mi izlazi video u 12 vikendom, tako da samo sam sebi ukupala rupu, a sutra je event, tako da i uveč imamo neku večeru slam, tako da neću imati kada ništa da editujem, tako mora se završi sada. Od večeras od izlaska ništa, s obzirom da sam ja prvo premorena zbog celog današnjeg dana, a i sad imam posla, tako da više sreću nekom sledećem izvlačenju, tako da ja vas ovde pozdravljam, idem da editujem ovaj video i vidimo se sutra u novom vlogu. Ćao!